Pitali su me nešto, ja odgovorio ništa nisam, oni su izašli iz auta i krenuli da, ja sam krenuo da trčim, da bežim od njih, oni su krenuli za mnom, su stigli me i krenuli da me šutiraju i da me udaraju gde su stigli. Da li to zato što sam Srbin ili šta, ja stvarno ne znam. Pa pričali nešto, jesu, ali ja nisam mogao ništa da ih razumijem. Ja sam ćutao i prolazio svojim putem i nastavljao dalje. Glava, grudi, stopala, svuda, znači gde god su stigli. Prvo smo otišli do bolnice da vidimo da nema nekih većih povreda, pa smo posle završenih tih svih pregleda otišli do policijske stanice, prijavili slučaj, dete je pretučeno samo zato što je Srbin, drugo ništa. Rekli su da će da preduzmu sve što je u njihovoj moći, mada neka slaba vajda je to. Nešto tu, nemam neko veliko poverenje u to da će nešto da se uradi. Da, ja jesam bivši pripadnik kosovske policije, radio sam 20 godina kod njih i sa njima. Ovakih slučajeva nije bilo oko što je sada ovo, sad sve što je srpsko smeta. Došlo je, znači, da nema života, jednostavno.